Na jedan moment. Posle kad sam došao u Kragujevac, sve sredstva informisanja poletala su, zvonili su telefoni, ja sam bio prinuđen da, prvo bio sam u ovom takom psihičkom i fizičkom stanju, da ja sam, nisam bio sposoban ni taj izveštaj da napišem. Ali poštovujući rok od 48 sati koji postoji, poštovujući naš kodeks ponašanja, da mi nemamo prava da dajemo sredstva informisanja, mene su tražila i čitali Jugoslavije telefonom da ja njima ispričam šta je bilo pre nego što sam ja napisao svoj zvanični izveštaj. I ja sam imao tu peripetiju objašnjavajući da ja ne smijem da nam i to. Ja sam izveštaj svoj poslao u utorak, napisao, u tom svom, taj moj izveštaj je sad simptomatično da ni u jednom sredstvu informisanja nije, ovo Nikola baš to kaže, nije objavljeno. Ja sam tačno lica, kad sam ušao u tunel, pored koji prošao, ja sam tačno pobrojao po prezimenu na ljudi, koje poznao sam, neke koje nisam, jer ja ništa nisam niti očekivao, niti bilo šta, prođete ovako jednim pogledom, što zapazite, idete hodnikom, produžite dalje. Znači, ja sam prvi napisao koja su to lica po prezimenima, ja sam, kako sam i prošao, ja sam ih nabrojao. Nabrojao sam 6 lica po prezimenima. To nigde u dnevnoj štampi nije izašlo. To je jedna stvar. Ja znam kuda sam prošao i ko je za mene. I ja kad sam razmišljao sam se zadnje s tim Batom Bulatović, koji mi je dolazio iz hodnika u suprotnom pravcu, on je prošao pored mene, i razmimišli smo se, ja sam krenuo sad, ne znam tačno, ja ne sećam za 3-4 koraka, ja sam dobio strahovit udarac sa strane, od pozadi, tako da sam samo osetio toplinu po licu, to je od krvi, jer mi je isečeno iznad oka bilo, to poslije agresije, i osetio sam neki mrak i nešto da propadam. Propao sam negde. Šta je dalje sa mnom bilo, ja tek iz štampe sam saznao, po Stojanovom izveštaju da ja 40 minuta nisam mogao da dođem sebi. Još 20 minuta kada su saznali delegat gde se ja nalazim tamo u ovoj ambulanci, čekali su na mene da ja odem na protokol. Ja sam bio na protokolu, ja ništa nisam mogao da kažem. Ja sam video lice ljude, ali ništa ne mogu da povežem. Ja nisam znao, kad sam otišao u hotel, ja nisam znao, oni dolazi neki čovjek i priča, kaže, penal, kaže, nije postojao u tom smislu. Ja se ne sećam ni da sam sudio utakmicu. A vidim kakav sam to, ja kažem, da li sam prekinuo utakmicu? Ja nisam znao se ni da sam prekinuo utakmicu. Ni da li sam završio utakmicu. Meni od tog udarca u oko, na suprotnoj strani meni se vilica otkačila. Sve ovo što sam kazao u tunelu, bio je taj Martinović, Karadžić, fizioterapeut, Buda Marković i ovo, da sam se ja s Bulatovićem razmimoišao. Ne, znaš zašto te ovo pitam? Meni je isto bilo nejasno kako je moguće da ti na ulazu u tunel baš nikoga nisi video. Jer vrlo dobro znaš kao i ja, ko u taj tunel na stadionu budućnosti može da uđe. To su isti ljudi godinama sa kojima se srećemo i na terenu, a i van terena dok smo u Titogradu. Evo da... samo to, srećo, hvala. A ovo to nigde u dnevnoj štampi moj taj izveštaj nije prezentiran, verovatno... Pa da, neko je trebao taj izveštaj da prezentira. Ko je to, da li sudijski organizacije ili udruženja klubova, ali ga nije prezentirao.